Dobar dan, poštovani gledaoci i slušaoci. U televiziju i Tuturutu radio. Da vas tu tamo nove vesti. Mogu ja sad? Pa podsjetimo se prvom vestju iz zemlje. Na poljoprivredno dobro Milojka Srmenkovića udarila je muda. Dobro, evo, ti tam, nego, mislim, pogrešio si ovdje. Napisali ste muda. Dobro je muda. Možemo ovo ponovo. A u vas to nema kabel ovaj mikrofon, se ja cujem. Ajde, to mi čitaj. Morat ćemo sve ponovno, ja se izvinjam poštovani gledaoci, bila je mala greška, stamfarska. Na poljoprivredno dobro Milojka Strmenković udarila je munja svom slinom. Niste normalni, neko pisao tekst. Svom silinom, ja se stvarno izvinjam. O snažnoj eksploziji Milojku je spalo dupe sa kaputa. Pa je spalo dupe, nego oni su... Grešio, opet je ovdje se napisao. Idemo dalje. Vesti iz sveta. U Guinnessovu knjigu rekorda upisuje čovjek sa najdužom kozom na svijetu. Kako bre kozom? Ja se izvinjam sa kosom. Pa, upisao je tekst. Ja se stvarno izvinjam sa najdužom kosom na svijetu, pa su neki punkeri iz Londona resili da mu sisaju. Su resili da mu sisaju sa makazama tu kosu, jer smatraju da je on mnogo dlakav. Znate, izvinjavam se to. Idemo dalje. Kronika. Vesti iz kronike. Uhapšen lopov, MP, 32 godine iz Kobalja, za koga se suknja da... Izvinjavam, za koga se sumnja da je ukrao veoma vredne sline iz muzeja. Jesi jedan sline iz muzeja. Te vredne sline iz muzeja. Ko pisao ove tekstove, majku. Nakon hapsenja ubica, bit će zadržan 48 sati, a javnost će biti blagovremeno obesena. Obavestena. Sport! Naši futbaleri su u trećem kolu pobedili ekipu Liverpoola sa 3-1. Napisali ste jeban. Jedan. Poslije, spadam lud, ja citam vesti, spadam ja lud koji ja psujem sad. Pa niste normalni, stvarno. Ja stvarno izvinjam poštovani gledaoci. Pobedili su Liverpool sa 3-1. I tako su naguzili dovoljno poena. Tako su nakupili dovoljno poena za prelaz u prvu ligu. Osim fudbala, naša zemlja odlično napreduje u penisu. U tenisu, kao i rukometaciji koji su protiv Nemaca igrali dobro i osvojili trofej, sad ga ljubomorno duvaju. Cuvaju. Trofej, teško je doći do trofeja i kada svojih mora ljubavno se suva. Niste normalni, svi niste normalni. Dobro. I evo, poštovani gledalci, to smo do kraja ovih vesti. Prognoza vremena. Očekuje se pad temperature jer je stigla jeben. Nije stigla jeben, ja se stvarno izvinjavam, stigla je jesen. A imat ćete prilike koju ostane dalje da slusa ove vesti i uzivo da slusa kako prebijam sve po redakciji redom. Ko je pisao vesti? Znate šta, najbolje da vas sve pobijem, pa... Ćao svima, ukoliko vam se svidao ovaj video koji ste sad gledali, možete da me... Subscribujete ovem dugmetu ovdje. Ćao.